poslanici, otvaram 56. sednicu Odbora za administrativno-budžetska i mandatno-imunitetska pitanja. Konstatujem da sednici prisustuje 10 članova, odnosno zamenika članova odbora, tako da imamo kvorum za rad i za odlučivanje. Napominjem da sam ovu sednicu sazvao u roku kraćem od 3 dana zbog neophodnosti da izvršimo popunu upražnjenog poslaničkog mesta. Predlog dnevnog reda za ovu sednicu ste dobili. Stavljam na glasanje predloženi dnevni red, molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 10, glasalo 10, ukupno 10, konstatujem da je odbor jednoglasno utvrdio dnevni red ove sednice. Pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu, predlažem da usvojimo zapisnik sa 55. sednice odbora. Ima li eventualno nekih primedbi na zapisnik? Ukoliko nema primedbi, stavljam na glasanje zapisnik sa 55. sednice odbora. Molim da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 10, glasalo 10, ukupno 10, konstatujem da je odbor jednoglasno usvojio zapisnik sa 55. sednice odbora. Prelazimo na rad po tački dnevnog reda. Radi se o razmatranju odluke Republičke izborne komisije o dodeli mandata narodnog poslanika radi popune upražnjenog poslaničkog mesta u Narodnoj skupštini. Dostavljena vam je odluka Republičke izborne komisije o dodeli mandata Aleksandri Jevtić, izabranoj sa izborne liste Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da usvojimo i Narodnoj skupštini uputimo izveštaj sa predlogom da Narodna skupština konstatuje potvrđivanje mandata Aleksandri Jevtić, novo izabranom narodnom poslaniku. Molim vas da se izjasnimo. Zaključujem glasanje. Za 10, glasalo 10, ukupno 10. Konstatujem da je odbor jednoglasno usvojio predloženi izveštaj. Budući da smo završili rad po tački dnevnog reda, zaključujem 56. sednicu i zahvaljujem se svim kolegama na učešću i radu.